Mi ćemo u nastavku našeg programa govoriti o jednoj neobičnoj priči o posebnim ljudima koji se bave ovom sportskom disciplinom. Naime, govorit ćemo o trijatlonu. Opština Veliko Gradište će 29. maja ove godine po drugi put biti domaćin i pokrovitelj popularne trke pod nazivom Otvoreno prvenstvo Srbije u trijatlonu 2021 olimpijska distanca u organizaciji trijatlon kluba 11.3 iz Beograda. Trka se održava na prelepoj stazi kraj Srebrnog jezera, smeštenog u Braničevskom okrugu u istočnoj Srbiji na 2,5 km od Velikog Gradišta, poznatoj destinaciji kako za relaksaciju, tako i za ribolov i u svako jako uživanje, a odnedavno i omiljeno mesto turista iz svih krajeva Srbije. Dakle, večeras govorimo o trijatlonu. Naš gost, Darko Savić, trijatlonac. Dobro večer, Darko, dobrodošao. Dobro večer, hvala vam na pozivu. Dobro je da ste stigli, vi ste i večeras bili na nekom takmičenju. Pa jeste, evo, takmičenja su polako počela posle, da kažem ovako, jedne tmurne i tužne godine dana iza nas. Imali smo danas državno prvenstvo 10 km na putu u Petrovcu na Mlavi. Jedna sjajna trka, pravo sam sa ciljne ravnine došao ovde kod vas u studiju. Sad je ta pauza je veoma zanimljiva. Teško je bilo svim trijatloncima, verovatno je moralo se trenira muški sve vreme. Tako je, teško je bilo, pogotovo u onom delu pauze gde nismo mogli da idemo na bazen. Ajde, sve drugo je nekako i moglo da se kombinuje. Kada smo imali lockdown, ljudi su se snalazili za trake, za trčanje, za trenažere, za biciklu i mogli su da obavljaju i u kućnim uslovima, ali bazen smo teško mogli da nadomestimo. Međutim, u zadnje vreme se stanje popravilo, trenizi se pojačavaju, a evo počeli su i trke, kao što ste sami. Nego što se fokusiramo malo na sam ovaj događaj u kraju Srebrnog jezera, da pojasnimo malo s našim gledalcima trijatlon kao disciplinu. Trijatlon, u tri reči. Kako se smete i kako to izgleda lako? Imanje biciklizam i trčanje. Postoje samo različite distance u trijatlonu, znači imamo olimpijski trijatlon, to je brza distanca, znači to je ova trka koja nas očekuje u Velikom Gradištu, od 1,5 km plivanja, 40 km bicikle i 10 km trčanja na kraju. To je inače i olimpijski sport, ali postoje i znatno teže distance od ove koje se takođe rade u jako brzom režimu, tako da kažem, to su Ironman trke od 3,8 km plivanja, 180 km bicikle i 42 km trčanja. Trijatlon, jedan od najbrže rastućih sportova u svetu, jako popularan sport. Mogu vam reći da za Ironman trke, za to svetsko prvenstvo, svake godine aplicira preko 300.000 ljudi, odnosno pokušava preko 300.000 ljudi da se kvalifikuje za takvu neku trku gde može 2.000 samo odabranih da učestvuje. Eto, to je ono što ukratko mogu da vam kažem o tom. Koje su zemlje u pitanju, odakle su trijatlonci najkvalitetniji? Pa pazite, rekao sam, najbrže rastući sport u svetu, više ne može da se meri, znači iz svih zemalja. Imamo dobre trijatlonce u Srbiji, imamo super trijatlonce, radimo na razvoju, imamo jako srpsku trijatlonsku uniju, imamo jak trijatlon savez Beograda i to pokazujemo kvalitetom trka koje organizujemo u Srbiji. Ajde da pričamo o ovoj trci 29. maja, mi smo dali malo šlagvort i nije slučajno se to događa u turističkom mestu, malo je čitav taj događaj može da i pojačava i turistički efekat i atrakciju za goste koji su tamo. Tako je, to jeste bio naš cilj. Mi imamo polu Ironman distancu u Beogradu svakog trećeg vikenda u septembru, ali nam se rodila jedna ideja da ne moramo sve trke da pravimo ovde, nego da neku trku napravimo i u unutrašnjosti Srbije. Tražili smo neko pogodno mesto i stvarno smo dočekani od čelnika Velikog Gradišta raširenih ruku, organizovali tamo prethodne godine trku. Oni nisu očekivali da će da imaju takav događaj kakav je bio. Kada se trka završila pre godinu dana u Velikom Gradištu, samo su rekli nemojte, nikako ne smete da nas zaboravite za narednu godinu. Tako da evo nas opet ove godine 29. maja tamo i nadamo se da će tradicija da se nastavi i da ćemo sledeće godine takođe biti tamo. Dobro, rekli smo, pauza je, kako je interesovanje takmičara,
interesovanje... Kako je sad organizovati takav događaj? Organizacija je uvek jako teška. Postoji ceo tim koji marljivo radi na organizaciji ovih trka, znači ništa se ne prepušta slučaju. Ova trka se ne organizuje, da kažem sad, u posljednjih 10 dana za sledeći vikend, nego se na organizaciji ove trke radi prethodnih godinu dana, znači bukvalno kada se prošla trka završila, 28. juna prošle godine, počela je organizacija te iste trke za ovu godinu. Tako da se marljivo radi i očekujemo spektakl 29. maja sledeće nedelje. Pomenuli ste tu jednu takozvanu olimpijsku disciplinu, odnosno olimpijsku distancu. Kakve su šanse da se naši takmičari plasiraju na predstojeće olimpijske igre, koje su opet, mislim, nisu pod upitnikom, ali bilo je nekih opstrukcionih grupacija koje nisu za održavanje, međutim organizatori vrh japanske države je isključiv da će se igra održati. Pazite, mi imamo sigurno takmičara, znači koji jeste na tom nivou da može da se kvalifikuje za olimpijske igre. Ono što se desilo, što sam napomenuo u prethodnom periodu, to su razni lockdowni, što kod nas, što u drugim državama gde je takmičar bio, radi se Ognjenu Stojanoviću, odnosno našem najboljem triatloncu. Očekujemo, on ima trk, danas ima trku u Portugalu, i očekujemo da će da se kvalifikuje za Tokio, ali da pustimo da vidimo kako će naredne nedelje sa trkama da prođe. Govorili ste o popularnosti ovog sporta kod nas. Kako funkcionišu klubovi, kako animirati koje je možda pravi uzrast, da li se te grupe regrutuju iz opštih nekih atletskih disciplina ili se vrlo brzo profilišu? Baš tako kao što ste rekli, te grupe se profilišu, znači iz da kažemo osnovnih i bazičnih sportova, atletike, biciklizma, plivanja, tako da je najbolja neka, da kažem, starosna kategorija za ulazak u triatlon, odnosno najbolje vreme kada uči od 14-15 godina. Znači do tada je preporučivo da se deca bave ovim bazičnim sportovima. Dobro, iako nije triatlonac ili nije samo triatlonac, tu je naš Dudaš. On je desetobojac, kako je? Desetobojac, Dudaš. Više puta sam ubeđiva da pređe na ovaj sport. Međutim? Pa, međutim, za sad se opire, ali ne znam, kad se budemo videli sledeći put, pitaću ga opet. Gospodin Saviću, vi ste organizator i ovog turnira ili u suorganizaciji. Mnogo radite na afirmaciji ovog sporta, mnogo činite na održavanju svih tih turnira, ali i sami ste takmičar. Tako je, takmičim se, znači trudim se da sa svojim godinama još uvek, da kažem kako to mogu da nazovem, sa klincima izađem na crtu, polazim i za rukom, odnosno za nogom, tako da vidjet ćemo nadalje. Evo da sad malo pojasnimo i da posramimo neke klince. Dakle, Darko Savić ima 46 godina, da ste dama, ja bi sad kalkulisao s ovom činjenicom, ali ovako neću. I ima fascinante rezultate, recimo, kažete vi neki slobodno. Pa dobro, nije sad možda vreme baš da se hvalim. Pa dobro, ali ajde ne moramo pričamo o vremenima, ali da kažemo samo kako stoje stvari svakodnevno kada je pitao jedan trening o pređenim etapama. Pa dobro, jako je teško, da o tome smo malo pre pričali. Znači, ako čovjek hoće s ovim da se bavi, odnosno ovim sportom se bavim na profesionalan način, ali nisam profesionalac u smislu da živim od njega. Znači, treninzi jako dugo traju. Prvi trening krene ujutru u 6 sati i završi se do 7, pola, 8. Onda se ide na posao. Nakon posla me očekuje drugi trening. Šta je u prvom treningu? Prednost je koje da je trčanje? Sva tri sporta, samo se to kombinuje. Znači, trčanje uglavnom popodne. I to je dva treninga svaki dan. Sad ide pripremni period. Čekaju me kvalifikacije za svetsko prvenstvo u Ironmanu. Pošto je moja disciplina, Ironman disciplina, to je najteža jednodnevna sportska disciplina na svetu. Ja bih ovdje izgovoriti samo polako, razgovorno. Znači, pliva se koliko? Pliva se 3,8 km. Prvo se pliva. Tako je, 3,8 km. Vozi se bicikla 180 km i trči se ceo maraton. 42. Moje vreme je 9 sati i 56 minuta. Najbolje vreme na plivanju je 57.15. Na bicikli na tih 180 je najbolje vreme iz jedne trke mi je 5 sati i 15 minuta i na maratonu mi je najbolje vreme 3.28. Znači nakon ove dve discipline. Mada to je bilo ranije, mislim sad da sam daleko spremniji.
čeka me, kao što sam rekao, 16. oktobra kvalifikacije na Palma de Mallorca za svetsko prvenstvo. Gledat ću ovo leto da, kažem, potrošim na te pripreme i da se pripremim što je moguće bolje kako bi otišao konačno na tu trku. Je li ima nekih predispozicija koje su važne, koje prednjače za nekoga ko bi se bavio time? Mislim da nema. Ovo je idealna prilika da kažem ljudima uopšte da nemaju neke zablude ili da misle da... Znači, jednostavno ne postoje ljudski limit, ne postoje limiti kod ljudi. Znači, čovjek nema nikakve limite. Ja ću reći da mislio sam da znam da plivam pre 10 godina, sada vidim da sam bio bukvalno poluplivač. A odgovorno sad za sebe tvrdim da sa svojim godinama plivam onako jako dobro, ajde, neću da kažem koji mogu da budem u državi sad, što se plivanja tiče. Znači, jednostavno ne postoje granice. Dobro, da polako završimo razgovor sa onim čime smo i počeli, a to je najava ove trke 29. maja. Koliko je ona važna? Jako bitna trka za promociju sporta. Ja molim sve one koji mogu da isprate. Mi ćemo imati na našim društvenim mrežama 1-1-3 kluba live prenos koji po prvi put ove godine organizujemo sa sve komentatorom. Znači, moće preko društvenih mreža da prate tu trku, a i svi oni koji nemaju, ne kažem, nekakve obaveze, mogu jedan lep vikend da provedu na Srebrnom jezeru u Velikom Gradištu, da dođu tu trku, da gledaju uživo i da budu pored staze i da bodre naše triatlonce. Imaće šta da vide. Biće to onako jedan dobar spektakl. Je će trka biti oko jezera, mislim plivanje naravno o jezeru? Plivanje jezero, vozi se prema Ramskoj tvrđavi jedna deonica četiri puta, znači četiri puta 2,5 km i trčanje tu pored jezera, znači staza od 10 km, također se ide par puta. Pravo ste mesto odabrali? Mislim da je dobro. Dobro, želim vam mnogo uspeha, želim i vama i, ako sam dobro zapamtio, Strahinji. Tako, naš potencijalni takmičar za olimpijadu? Ne Strahinja, nego, mislim, volio bi naravno i Strahinja Trakić da se kvalifikuje za olimpijadu, nego Ognjen Stojanović. Ognjen Stojanović. Strahinja Trakić je također jedan od naših najboljih triatlonaca i njemu želim isto pun uspeh. On ide, koliko vidim, na neke duže distance, pa ćemo vidjeti. Da. 29. maj, vreme bi trebalo da posluži, destinacija je prava, takmičari raspoloženi. Dakle, svi uslovi su tu da imamo jedan sjajan sportski događaj. Hvala lepo, Darko, srdečan pozdrav još jedan put. Dakle, moj gost bio Darko Savić, triatlonac. Podsećam još jedan put, 29. maja, tu blizu Velikog Gradišta, kraj Srebrnog jezera, Vraničevski okrug, istočna Srbija, olimpijska distanca, otvoreno prvenstvo Srbije u triatlonu 2021, važna trka. Idemo